Jao, da li je moguće da ste doveli? Ne mogu da verujem. Pa naravno, pogledaj, molim te. Da li je moguće da ste doveli bebu? Jao, bebu, ali ona je budna. Je li to specijalno zbog emisije? Da. Pa zvezda, to je mala zvezdica. Jao, Bože, ne mogu da verujem da ste doveli malu bebu. Pa da vidimo kakva si mama. Jao, pa ona je budna. Da. Pa kakva ti je to cucula? Molim te, kako je to cucula? Pa tu je sa kristalima sve. Sa kristalima? Da. Pa bebu imaš cucul s kristalima. Ali nisam znala da će je ovako srediti. Pa kako su to lepe opice. Dobro, dobro, lepo su je srediti. E su je obukli kako si ti zamislila? Da, ja sam ovako zamišljala. Jer ona tako po ceo dan obučena, stilizovana sve. Jeste, dobro kad spava, ono kad ide u krevet obuče neku pidžamu, ali u suštini ja se trudim da ona uvek bude stilizovana, ali meni je to tako slatko, ja uživam u tome zaista. Pa bebu, baci to, kakvi kristali, koji kristali, šta sad, evo ja ću ovo moje što su mi okačili ovdje. Bebo, pa gdje se ti nalaziš sada? A ona se nalazi u ekskluzivnom studiju. Pa da, bebo. A vidi kako je mirna. Mirna? Ona voli da pozira. Pa da, na mamu. Ona je divna beba, da. Mnogi kažu da će i ona biti neka zvezda. Sigurno. S obzirom da jako voli da se slika i ja je već sređujem i sve to, ko zna. Ali samo ti kažem, na tatu liči. Pa liči na Danijela. Kažu da ima moje oči i trepavice, pošto imam jako duge trepavice. Svi me uvek pitaju da li sam nadogradila trepavice, a nisam. Ti samo staviš one pomoćne, da se tako to kaže? Da, da, da. Kad se slikam i tako. Inače, liči na tatu. Ista tatu. Pa mnogo si slatka, bebo. On je samo molio Boga da devojčica liči na mene, jer je želeo da bude, pošto je žensko, na mene, ali zapravo liči na njega i ja sam srećna što liči na njega. Pa bebo je kao medić, pravi medić. Bebo, ti šta ja pričam. Je li tako? Bebo. Da. Ona je sada verovatno u šoku, pošto je prva emisija, prvi studij u kojoj je ušla ikada. Pa moramo je. Istorijski moment. Stvarno nema smisla da se majka odvaja od deteta. Toliko su te napadali. Te ne vodiš računa o bebi. Te nikakva si majka. Ostaviš da ti ideš po egzotičnim destinacijama. Vidi se da vodim računa. Moja beba je obučena isto kao ja. Vodim računa o njoj. Jel je kupaš? Lepa je njegovana. Naravno, kupam je. Kupam je stalno. Jel je dojiš? Ne, ne dojim, koristim formulu. Pa zato što je to bilo jako lakše, onako, ne verujem, pošto sam ja mršav i sve to, doktor je rekao možda ne bih imala ni dovoljno mlijeka, morala bih na tu dohranu, kako se kaže, i onda sam ja odlučila da će beba koristiti formulu, ali iz inostranstva. Stvarno? Formulu, da, tako da... Gde nabavljaš to mlijeko? U Beču. A kaži mi, molim te, kakav je tata kao tata? Predivan. Jel ti pomaže? Predivan je. Pomaže mi, on je obožava, on je stalno drži, gleda, on priča sa njom. Zaista je sve super. Koga više tata voli, mamu ili bebu? Pa bebe se najviše vole, ali tako? Moram da kažem da sam suprugu za njegov rođendan pre godinu dana kupila gitaru i on je tokom čitave moje trudnoće, pošto je bila korona i sve to, svirao gitaru. I pošto je ona bila u stomaku, verovatno je navikla na gitaru i sad obožava gitaru. On kad počne da je svira, ona samo gleda u njega i uspava je tako. Beba je mirna i tiha. Žao mi je što moj suprug nije hteo da dođe sa nama. A zašto on neće u medije? Pa ne voli da se slika jednostavno, a ne voli, ne voli. On je čovek iza kamere. Da, da, da. Da. E, znaš šta, ja bi nju držala ovde i narednih sat vremena, ali mislim da je najbolje da beba krene u svoj krevetec. A da mi možemo da nastavimo svoju priču. Da dođe dadilja da je preuzme. Mama, može slobodno da daš svoju bebu još malo, neću mnogo još da te... Važi, evo. Opa. Tu je omiljena dadilja, je li tako? Super, tako je, da. Bravo. Hvala vam puno što ste mi iznenadili. Ja znam da beba mora da spava, ali...